A neko sa kim naša televizijska kuća ima već dugogodišnju, veoma uspešnu saradnju, jeste jedna od najuspešnijih definitivno kompanija, ne samo u Zrenjaninu, daleko iznad Zrenjanina, nego u Srbiji, kompanija Gomex. Ispred nje danas nam je došao, pa i naš ex-kolega, to uvek volim i moram da pomenem, Nedeljko Golušin, inače PR ove kompanije, Neđo, dobrodošao. Hvala puno, Dejana, bolje te našao. Čestitke ovako, srećna nova godina. Hvala lepo i čestitke ispred kompanije Gomex tebi, celokupnoj ekipi televizije Santos, meni malko dražem Radio Santosu, slušalcima i gledalcima. Ništa, sad ćeš samo na radiju gostovati. Nema problema. Pa ja i jesam radijski čovjek. Ja sam ti kao Cune Gojković, mene lepo slušati i ne lepo vidjeti. Nemoj tako, ja se ne bi složila. Ne, dobro. Dobro, prvo nastavimo da časkamo da predstavim i ostale goste. Sa nama su Petar Vidaković, trener tekvondo kluba Proletar, a tu su i Teja Grubanov i Petar Zindović. Dobrodošli svi u novogodišnju vikendicu. Svima srećna nova godina i praznici. Hvala, bolje vas našli također. Dobro, čuću malo kasnije kako ste se proveli za ove praznike, ali ajde prvo, Nedeljka, da pitam šta je to što, eto, možeš da kažeš da je u ime tvoje kompanije, je li tako, obeležilo, pa ovu sad već prošlo, 2016. 2016. je baš bila onako bogata godina kada su u pitanju aktivnosti kompanije Gomex. Moram da izdvojim u 2016. pre svega otvaranje velikog broja maloprodajnih objekata na teritoriji Vojvodine i centralne Srbije. Ojačani smo novim prodavnicama u 24 naseljena mesta na teritoriji Vojvodine i Srbije. Posebno apostrofiram otvaranje još jednog Totala. Uz, dakle, Zrenjaninski sada radi i Šabački Total. Šapčani su nas prepoznali pre otprilike 4 godine kao svoje partnere, svoje sugrađane i poklonili su nam poverenje. Dakle, pre 4 godine to poverenje iz godine u godinu raste i evo, prošle 2016. kulminiralo je otvaranjem Totala 2 u Šapcu. Takođe, 2016. završavamo u potpunosti i u skladu sa planovima koje smo zacrtali krajem 2015. godine. Čak su ti planovi u velikom broju segmenata i premašeni, što je nama motiv više da u ovoj 2017. godini radimo bolje. Najvažniji resurs naše kompanije, to su naši potrošači, u toku 2016. godine bili su nam značajni partneri, pre svega njihove sugestije, kritike, komentari i tome slično koje uvažavamo u 100%. Dakle, pre svega diskreciju, a zatim i želju. Što je ovo lepo čuti, ja zaista, ako si skroz realan, ili tako kažeš, ostvarili ste sve i više od onog što ste planirali ove godine? Pa, kompanija Gomex i naš direktor, gospodin Goran Kovačević, je koncipirana kao jedna porodična kompanija koja posluje domaćinski. I kada se vi prema kompaniju u kojoj radite, prema sredstvima za rad i naravno prema vašim potrošačima odnosite kao što se odnosite prema članima svoje porodice, onda je tu definitivno uspeh ne može da izostane. Znači, tu uspeh definitivno ne može da izostane. I ono što je nekako meni najvažnije, ja sam iz sveta medija prešao u sve trgovine, razlika je to samo to što ja ne sedim sad sa ove strane, ali si ti, nego sedim sa ove strane, sve ostalo što sam naučio radeći u medijima, družići se sa ljudima i tome slično, može da se primeni u trgovini. E, to je recimo neki ključ uspeha, ne bih ga otkrivao u detalje. Pa i tvog dela posla. I mog dela posla, naravno. Tako da nam je 2016. zaista bila jedna lepa godina koja će nam ostati u pamćenju, u svakom pogledu uspešna i ja sam sasvim siguran, obzirom da su plani za 2017. počeli da se primenjuju, da će nam i ova 2017. ako ne bolja, biti barem kao što je bila 2016. Sjajno. Petre, da li vi to možete reći za vaš tekvondo klub? Da ste, ajde kažemo, premašili sobstvene očekivanja kada je takmičenje u pitanju? Pa ne, da smo premašili sobstvene očekivanja, jer ja sam inače samokritičan čovek dosta, ali možemo reći da je bila veoma uspešna 2016. godina. Imali smo dosta medalja, dosta uspeha seniorskih, juniorskih, kadetskih, ali za sledeću sezonu već spremamo nove iznenađenja, tu dolaze neke nove generacije koje se stavaju u takmičare, tako da i od njih očekujemo neke nove uspehe. Da li si i ti onako sebi negde možda i na papir stavio šta je to što želim da zacrtam, da u poslovnom smislu, odnosno u sportskom, ali tako, da moji takmičari ostvare te i te rezultate? Šta je to na šta ćete ciljati u 2017? U 2017. jeste predviđena godina za neke inostrana takmičenja, za neke nove početke što se tiče mlađih takmičara kategorija, a za neke takmičare koji su se
takmičili do sada, zacrtali smo neke veće uspehe i ka tome stremimo. Napravili smo plan i program, a takođe ono što ću spomenuti za 2016. godinu jeste školica tekvandoa koja veoma uspešno radi i sledeće godine isto očekujem mnogo malih polaznika koji će jednog dana biti takmičari i nadam se obradovati ovu naciju sa nekim velikim medaljama kao što su evropska prvenstva, svetska prvenstva, pa što, zašto ne i olimpijada. Da, baš i danas smo već u emisiji sa Simom Salaporom razgovarala o tome koliko smo mi plodno tle za sportiste. Jeste, dosta rezultata smo imali u prethodnim godinama što se tiče kolektivnih sportova, a u posljednje vreme i te kako individualni sportovi dolaze do izražaja. Ja bih, eto, u našem sportu imali smo i na ovim olimpijskim igrama koji su se održali u Riju jednu srebrnu medalju, a ja se nadam da će i Tokio, eto, dati za naredne 4 godine, da će dati još medalja u tekvando. Svakako, mi eto navijamo isto za to. Sad, sa nama danas su i vaši takmičari, je li tako, Teja? Tako je. Petar. Da li su oni neki od, da kažemo, najuspešniji s obzirom da su danas tu? Oni su dosta uspešni takmičari, u juniorskoj konkurenciji se takmiče, ali su oni danas došli sa nama ovde u studiju. Da čujemo malo i njih, evo kod gospođice Teja je mikrofon. Teja, kaži mi kako ti provodiš ove novogodišnje praznike, po čemu ćeš pamtiti ovu prošlu godinu? Pa najviše ću pamtiti po pripremama što smo se spremali za dalje takmičenja, ali to me je sprečilo da idem što sam polomila ruku. Doduše, oporavila mi se ruka. Znači, ti ćeš po prelomu ruke pamtiti novu godinu, definitivno. A dobro. Sorry, ovu godinu. Oporavila mi se ruka, doduše sad se spremam za polaganje za učenička zvanja za pojaseve. I od sledeće sezone krećemo sa daljim takmičenjima. Dobro, mi vam želimo puno sreće u svakom slučaju. A šta će Petar sebi poželati? Šta ću poželati u 2017. Da, moj ime. Pa, a imamo i Petru. Iza kamere, dobro. Izvini, Petre, izvoli. Pa, neke nove nagrade, medalje, nešto veće. Jer hoćeš nam otkriš koja bi ti onako baš bila značajna da je osvojiš? Šta bi volao? Pa, Kup Srbije. Ja bih volao prvenstvo Srbije. Evo, ubacuje se trener, ja? Ništa, ostaje vam da radite na tome, definitivno. Nedeljko, koliko ti imaš vremena da se baviš sportom sada kada pričamo već o sportu? Pa evo, ja sam osjećam bavio... da sad razmišljaš o sportu, da, kao dok da, mi pričamo, da, ja kao sam da, se što nisam bavio više sportom. Trenirao. A, dolazići ovde u studio Vikendice, recimo, bavio sam se, popeo sam se u stepenice. A sad ćeš i da siđeš. Sad ću i da siđeš. Znači, to mi je sad za mesec dana sporta. Slabo ja, i kad je bilo više vremena, slabo sam se bavio sportom, što možda se nekako i vidi da nisam sportski tip. I kada bi se recimo bavio tekvondom, ja bi bio dobra strunjača. A nemoj tako, nikad ne znaš. A inače, volim da pogledam neke dobre sportske događaje na televiziji. Hvala Bogu, oko novogodišnjih praznika ih uvek ima. Recimo, oni čuveni skijaški skokovi, turneja, 4 skakonice i tako dalje. Mi kao, generalno kao kompanija, se trudimo da mlade sportiste, dakle, one koji će tek osvajati medalje i one koji će tek našu zemlju i naš grad predstavljati negde u Evropi i u svetu, pomognemo koliko je god to moguće, ne tražimo ništa za uzvrat. Jednostavno, naša želja je da oni ne odustanu, nego da kroz karijeru, svoju sportsku karijeru, opravdaju ono što njihovi treneri, njihovi roditelji, pa dobro, na kraju krajeva, sponzori, donatori očekuju od njih, a to je da ih u što je moguće većem broju dočekujemo, recimo na balkonu Zrenjaninske skupštine, odakle bi nam oni mahali zlatnim svakako medaljama sa nekih od olimpijada, a mi naravno njima čestitali iz mase. Ne moraju nas da vide, ali mi ćemo biti tu. Ovo je divno, ovo je najlepša želja da se posle upućuje, najde kažemo, sportistima, da, tako, grada Zrenjanina. A ono što negde, ja sam našla kao svoj zadatak, jel tako, u ovoj emisiji, u ovoj noći, jeste da širimo ljubav, pozitivnu energiju. Pa šta bismo drugo u ostalom, da li ima nešto bitnije? Iz toga smo Catering Cuisin i emisija Vikendica ovako napravili jedne lepe kolačiće sreće, gde vi imate za zadatak, evo,
Ovo vi ste svo troje dobili da delite ljubav. Evo, čak i jednu podelim odmah možeš ljubav. Možeš njima, da, proslediti. A evo, jedna ljubav tebi, jedna za te ljubav. I Petre, i ti si dobili ljubav. Ali nisu sve ljubav, ima svašta. I meni nešta. Ljubav, jel? Se trudi. Ali vam je lep zadatak. To imate, eto, kao zadatak znači da podelimo od mene. Ljubav. Da u 2017. godini oko sebe širite tu ljubav. Neđe nam je doneo i poklone iz kompanije Gomas. Yes. Koje, evo, slažeš se neđu da podelimo upravo gostima koji su delili studio, recimo sada sa tobom? Pa, što da ne, naravno. Zašto da ne? Malo nisu sportski ove rekviziti u paketima, ali... nema veze. U ovim prazničnim danima sve je dozvoljeno. To kad trener ne gleda. Yes, to yes. je najsigurnije. Može da, hvala vam puno svima što ste bili danas sa moji gosti. Želim vam da i u sledećoj godini svakako i sarađujemo i pratimo vaš rad i lepo se odmorite i provedite ovim novogodišnjim praznicima. Potrudit ćemo se. Hvala vam. Hvala vama.